Nemoj se smeješ. I dobrodošli u moju novu rezidenciju, moj novi skromni dom. Vidite, imam prozore, mogu da vežbam, ovo nećete kasnije ćete to da vidite, da se grejem, i tako dalje, nije nebitno, ovdje tamo negde daska. Ali ajde mi da krenemo da pričamo. Ti prestaneš da sereš. Što da prestanem seren, druže, nemoj da me ometaš u mom novom domu, U mojoj mom lepoj domu. kući, Po mom domu. Gde ti nisi pitao, se ja pitam, šta Dobro, se? šalim se, ovo je njegov dom, Moj dom, ovo moj dom. njegov, ali trenutno ću da se uselim i da živim jedno sam, po Dobro. 10-15 godina. Sviđa Bez majka, majke, ima ko će deset to godina, donese? Bogat tvoja majka, si. Dobro, u svakom slučaju, poenta klipa, da ga Da? držimo, je da se ja tebi uzo pare. Nisi još. Uzo sam ti to što ćeš mi dati fake 200 evra posle, Ne, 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 ali... ne. Ja sam spremio pravih 200 evra da vam dam. Pravi, pravi. E, ali u Pravih suštini... 200 evra. Spremio ti dam pare. Čekaj mi dati te lažne pare. Ajde. U suštini, pare su ovde, unutra, u vidu komponenata, a Da, ljudi Aleksa će... će sada... Ljudi kažu, ljudi će posle da kažu da ti ja nisam dao pare, E, brate. okej, sad ćeš mi Vidi, dati sve pare. pare iz Zadnji novčanika. dinar. Zadnji dinar, brate, nema, prazno, šuplje. 200 evra, Mićo, celih. Celih. Neću. To se ne vidi. To se ne vidi, idiot. Nema veze, bitan je zvuk. Dobro, ajde, dođi ti sada, IQ, izaći ćemo to. IQ, Izaći ne ćemo znam. to. 200 celih evra je dobio u vidu komponenta, tako Da da... mi levom rukom uhvati ovo. Ajde, pljucni, jebem te. Double M abuzovan, jedna sigurica, Mićo. Radite se isključivo kod Abdelima, uvek dobijete. Sve ako ste jedinovi, on gubi, brate. Najslađih E, treba i 50... njemu da daš 200 evra, Mićo. Ne, nisam se osetio. Treba i Ja sam njemu se da daš 200 taktički rekao, evra. neću. Taktički, taktički. Taktički sam znao da se ne krenimo, tako da neš, ljudi, hajmo mi da vidimo ovu magiju što smo uzeli zine tu. Uf. Da si obrni krug napravi kolt. Zine proverava šta je dobio. Ti se sviđa? Sviđa mi se. A nažalost mi se sviđa. Jer ga nisam ja platio. Platio si ga i ti, nisi sklopio kompjutera za 200 evra, sunce ti jebem. Pa nisam, ali... Inače, uzem je više od 200 evra, ali nećemo o tome sad. Častno i pošteno je zaradio To je nešto 200 off evra. stream bio, neki neka opcija da isto, ali Da, dobro. da, da. I ćeš Double i život da mi uzmeš, je a? bio. Tako baš fancy izgleda ovo grafičko. Ba ujo. Samo još da radi fancy, bret. A few moments later. Da, gotovi smo. Še imaš da kažeš, Dejane? Ha, za kom? Pa ništa, brate, vrlo sam zadovoljan pobedom. Ti si ga izduo kao što sam očekivao, ne znam što sam zadovoljan, da se Eto, ljudi, nemojte se kladiti, jedan dobar i veliki savjet. Boji! Snakes up in the grass, fake Gucci on her hip. The product of a warrior, the kids ran riots while the black kid rapped. And the story of a city and the hatred for the piggies fuels fire. And the bones was always prone to see the spliffy. Spliffy.